Julio Isuse, sad čekaju da idu da klopaju, a spremio sam im po dva kila. Po dva kila. Šta jedeš ti, majstore, da malo me znaš pred klopu, sad ćemo da idemo. Ajde još malo, jeste crkli? Jeste pocrkali, a? Jel da? A? Jeli lepi? Jeste li? Jeste li crkli? A, jeli Vronković? A, vole, jesi ti crkon ili? Jesi li? Dobro. Šta li tražiš tamo, gospodine? Alo? Ja znam da bi ti to gore kod šale naskočio, ali nećemo. Dođi, mali. Ajde, dođi, mili, dođi, dođi, dođi. Dođi, dođi, dođi. Dođi, dođi, dođi. Dođi, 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 dođi. Popio, Igor, kafica, popio. Kao neka deca, samo se svađaju. Jedan tamo, ajde, Vule, ti tamo. Evo, evo, jedan ovde, dođi ovde. Imate ovde, imate tu. Imate puno mesa, puno kostiju, znači nemoj da sam vas čuo. Je jasno? Granule ne pipate, e. Tako, razvojio sam vam na dve gomile. Imate i kožice tu, Vule, pa sam došao ovde, obrstio kožice. Evo ti kožica, mile, evo. Tako, uzmi kožicu i ti, Vule, opa sam došao, pojao tvoje ovde, pa će sad njegove tamo. Nema veze. E, znate li da nijednom nisu veliku nuždu vršili ovde? U izlaz uhvatili ritam kad izlaze napolje, odrasli psi. Bravo, majstori, ajde da budete dobri. Jel jasno?